Kuda ćemo za novu godinu? Čaj! Nemamo više para. Daj one za bioskop. I te smo popili. Ej. Ja plaćam. Ako ćemo negdje dočekati novu godinu, treba da znamo gde. Ja sam pozvana na jedno divno mesto. A mi idemo u metropol. Kaže da će biti hipi, sve u cveću i bojama. A šta ćete za klopu? Prstit ćete cveće. Pozajmila sam jednu divnu haljinu. Svi će da padnu u nesvest kad me vidi. Ti se ne ljutiš? Pa ti ništa nisi govorio o dočeku. Tamo gde su me pozvali bit će divno. Pa zar ne želiš da se lepo provede? Idi kud hoćeš. Vidjet ćemo se ujutru. Negde u gradu. Kad bude svitalo. Kad bude tačno 7 sati ujutru. Dobro. Naći ćemo se kod crkve na Tašmajdanu. Samo ti i ja. Eva? Hoćeš? Dobro. U 7 sati ujutru.